Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ugod kulture. Moji današnji gosti su Ivan Isailović i Miloš Živković. Oni vode popularan YouTube kanal Bukvalisti. Tu možete da vidite njihove književne osvrte na jedan vrlo zanimljiv način. A danas ću sa njima razgovarati o najpocenjenijim delima, tako da ćemo imati dosta tema za razgovor. A ko hoće nas podrži, može to da uradi putem Patreona i putem Paypala, linkovi su u opisu. I hteo bih se zahvaliti Marshmallowu zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja. Uživajte. Dobrodošli u Komarčevu zadužbu. Dobrodošli, hvala mnogo što ste došli. Hvala tebi. Mi smo se nešto dogovarali pre podcasta da ćemo razgovarati o podcenjenim delima, to jest o nepoznatim delima poznatih pisaca. E sad, koliko ste tu stavili, da kažem, nepoznata dela poznatih pisaca, koliko ste stavili uopšte nepoznata dela, to ćemo otkriti u podcastu. A za početak bih vas pitao da se, to jest, predstavite se bolje ovoj publici koja vas ne poznaje, mislim. Dosta ljudi vas prati, ali za one koji vas ne prate, da se predstavite čisto, da znam čime se bavite. Da, pa mi smo, dakle, YouTube projekat, kanal, koji postoji od 2017. Ili koji? Ne znam. 2018. godine. I onda pravimo recenzije knjiga, snimamo emisije, dovodimo goste, trudimo se da pričamo o književnosti na jedan opušteniji način, kroz neke naše rubrike, da govorimo o jednom godišnjem Ninovoj nagradi takođe, ali eto, osnovna tema nam je književnost, koju pokušamo da približimo jednoj široj publici, a opet da pričamo malo i naučnije, da ne budemo baš kroz prizemni, tako, malo da opustimo književnost, ali ne sasvim. Ali imate dve rubrike, tako, lubrikant i... Nije baš lubrikant, ali dobro, blizu si librikant. Librikant. Nije problem. Naš problem je što više nikad nećemo lubrikant moći da kažemo kako treba, jer ono, kada napraviš taj jedan neologizam, nekako ti ostane skoro je razumljivo. I pritom, ono, najjača anegdota je bilo što je ideja moja bila da se kanal zove Librikant, a njegova je bila, nemoj, znaš, kao jedno slovo samo da bude ta igra, haj bude književni Malibu. Na kraju je kompromisno rešenje bilo da književni Malibu bude ta podcast rubrika koja je nekako slobodnija, gde možemo da pozovemo i goste i da se raspričavamo, dok bi Librikant bilo nešto što je ta književna recenzija, književna kritika, ono što je nas generalno interesuje, što je fokusiranije. A treća je onda bila Top lista Bukvalista. Da, to smo malo ukrali, taj koncept, gde smo popularnije neke stvari stavili, pisci koji su spaljivali svoje dela, ili top lista, ne znam... Pa dominantni motivi, mački u književnosti, psi u književnosti. Tako je, to je bilo baš... Onako, gde se ne zadržavamo previše, ali bi trebalo da bude dopadljivo da malo koketira sa tim YouTube žanrom, jer smo skapirali da na YouTube-u definitivno je to ono fun ili how to, i onda moraš da koketiraš da nečim, da ponudiš neku vrednost, ali opet i da budeš koliko toliko zabavan. A i mi gledamo takve sadržaje, tako da... Marketing se nije odmah od Horacija previše, znači, da zabavi, da pouči i da koristi, i da zabavi, tako da... A pored kanala, za tebe znam, ti si bio u širem izboru za Ninovu nagradu, tako, ove godine, Košmani knjiga, gde može da se nabavi... Hvati. Eto, podcenjeni klasik. Da, podcenjeni. Miloš Živković, Košmani. Da, knjiga možda se nabavi u svim knjižama u centru grada, znači u centru Beograda, tamo može da se nabavi, može da se nabavi takođe i na sajtu mog izdavača Darma Buksa, još nemamo sajt Bukvalista da prodajemo i tako tu robu. Ali se do godine očekuje i uz prašak, ne znam, uz Google ili možda na trafikama, radimo na marketingu. Eto, tako da, pročitajte, vidite kako knjiga odgovara sa ovim što ćemo pričati danas, ali moram već, kada već pričamo o našoj istoriji, Ivan je svakako taj koji započeo celu priču i koji
i montira, montira snimke i snima i tako, on je ovaj... Ajde, slobodno reci, ko sam ja? On je naš Radoš Bajić, tako ga interno zovemo, da je on taj koji je zadužen na sve te stvari, ja tako pravimo. Mi imamo i Facebook stranicu i trudimo se da na razne načine govorimo o književnosti i većina naše publike su uglavnom studenti književnosti, ali i drugih nekih fakulteta, kojima je dosadio ta neka akademska kritika i taj jedan uštogljen govor o književnosti. A i pričali smo već o tome hiljadu puta kako je taj akademski diskurs bukvalno zatvoren u sebe i ne komunicira. U smislu da nama je bilo bitno da to što pročitamo, možda se formira neki dijalog i da i mi zapravo dobijemo nešto od toga i jedini način je bio da se književna kritika zapravo prebaci u video formu. Jer ljudi vole da multitaskuju, mi im omogućavamo zapravo da nas slušaju, da kuvaju, da trče, da radi što god da hoće, ne moraju da budu, to je ono što je... To radi i sada da slušaju nas. Verovatno, pa sigurno nas ne gledaju, znaš, kao mi smo ti 200 kila književnosti kao na kauču, tako da verovatno nas samo slušaju, ali je super ta mogućnost nekako da bude rasterećeno, jer u akademskom diskursu osjećaš da je Bolonja i uopšte taj sistem je birokratizovan toliko da se samo nekako recikliraju se tekstovi, niko ne piše iz nekog uverenja nego da ispuni određene norme i da eventualno, više se radi o momentu citiranja i autocitatnosti nego da ti pišeš nešto što je važno i da pokušavaš da oblikuješ kanon na bilo koji način. Mislim da je zato podcast kulture, što ti radiš nekako super da se govori o tim nekim stvarima koje postoje stotinama godina, ali ne na drugačiji, slobodniji način. Pa, slažem se, jer mislim, generalno u emisijama ima mnogo ograničenja, pričali smo i pre da ne možeš da iskritikuješ nešto, jer kao, da. Šta onda da ćutim, da ne govorim svoje mišljenje, ne znam, mislim, tako da... A recite mi, vas dvojica ste se upoznali na fakultetu, tako? To je bila ljubav na prvi pogled. Sećam se, Miloš imao ovako dugu kosu, vezanu leje, još jedno 15 kg više i tako stavio ćošku ispred slušalnice 35, ja sam gledao onako čežnjivo. Pa dobro, nije daleko od toga da je imao vezu. Znaš kako smo postali prijatelji? Tako što sam se vidio, postoji neko na grupi s kim mogu da razgovaram o fudbalu. Jer okružen si pa koleginicama koje ne prate to toliko i onda smo nas dvojice se tu povezali, odatle je nastalo. Odnosno imali jedno književno društvo Orfisti, na koje pozivam ljude da dođu, gde čitamo i komentarišemo tekstove, postoji preko 10 godina i razvijemo isto kritičko mišljenje, ljudi mogu da čitaju priče, pesme i tamo smo se izružili i... Pa da, tu smo se povezali i nekako se poklopilo da sam ja napravio sa dva drugara i sa Orfista neki Orfisting podcast koji je bio, recimo, bliže ome što ti radiš, samo još slobodnija forma, ali ja ne volim toliko slobodnu formu, da se ono mi ne pripremam, da se raspravo, znaš, ono, nema nikakav koncept, pričamo, mi smo drugari, a hteo sam ipak da se ponudi neka vrednost i onda sam ga cimnuo jer sam kapirao da delimo istu strast prema književnosti i da možemo u tim razgovorima koje bismo inače vodili, samo da ih snimimo, mislim, vrlo jednostavna stvar. Pa to je najbolje, da. Pa to je neka ideja podcasta, da bude kao gajbi, opušteno. I onda prva reakcija je, ne znam, imate 300 pregleda, evo, meni je žao što ovo više gledi ne gledi, 300 ljudi koji slušaju o književnosti je više nego što smo mi ikada imali na književnim večerima. Koliko ljudi može da sedne u malu salu Kolarca? Sad smo dosta pričali o toj audio formi, ja nikad ne pričam o tome, da mogu ljudi da slušaju i na Spotify-u i na podcast RS, ima 3-4 platforme na koje mogu isto da slušaju, tako da nije samo YouTube. Nas ne možete, mi smo lenji. Mi smo lenji da postavljamo. Nije to jedno dugme, mislim, bukvalno. Objasnit ću. E, super. Radoše, slušaj. Ja sam pravi mimo. A recite mi, evo, sad kad smo kod ove teme, u stvari prvo jedno mač pitanje, a to je koju knjigu ste najviše puta pročitali? Ovo je nezgodno, zato što da budeš iskren ili da budeš cool. I koji je razlog to? Ja znam koju knjigu najviše puta pročitao, to je verovatno Srpska Aleksandrida, ali se on toga ne bi setio da kaže, ali to je sad nešto što je poslovno uzročno-posledično, ali ne znam, verovatno je to neka knjiga iz detinjstva tipa Harry Potter drugi deo ili četvrti deo, a u novije vreme verovatno 100 godina samoće. Da, mislim da je 100 godina samoće ta knjiga koju se iznova vraćamo. Ja mnogo volim Markesa i druge njegove stvari, ne samo 100 godina samoće, ali da, ja pišem o... I Hamlet. O Aleksandru Velikom, to je negde moj dnevni posao kad nisam youtuber noću. Eto, roman o Aleksandru,
I to sve čita pod cvećem, znaš. To je moj, moj zadatak i to je vjerojatno knjiga koju se najviše... Jel ste pisali ono drvo, stablo, sa imenima? Pa eto, da. Jeste. Da, kako ne, ima čovjek i napisao sve to i to smo baš... On je tu radio i za Pekića, jel tako? Mislim da to i za njega. Čekaj, Slogovina samoće je razlog zato što voliš tu knjigu si čitao više puta ili zato što si teo da je shvatiš na drugačiji način? A što to ne znam, sada te neko pita koji ti je omiljeni film, koja ti je omiljena knjiga. Da, da. Nikad nećeš moći da kažeš, ali s druge strane, kada ti kažem, neka će ti proći kroz glavu. E, ovo je knjiga koja ti najčešće prođe. Yes. Znači, ja ne bi mogao ni uži izbor od 10, da ti kažem, ni filmova, ni knjiga. Ali opet, kada, kao da smo se kompromisno dogovorili da to bude 100 godina samoći, jer obožavamo tu knjigu i nema veze, ako ljudima treba odgovor, mi ćemo da vam takav odgovor. Jer ono, to je knjiga koju možeš da preporučiš svakom. Znači, nije... Jeste zahtevna, ali ne naročito zahtevna i mislim da svako može pronaći ugao zbog koji će da uživa u toj knjezi. Stvarno donosi sve ono što književnost treba da ponudi, ipak malo neke magije. A knjiga koja mi najžalije što sam više puta pročitao jeste Filip David. Znači, tako da svakako Filip David i to, i njegova kuća sećanja i zaborava. Eto, odmah počnemo sa kritikom jer što i po tome poznam. Mislim, to je kad je neko natjeno, znači zbog da. Nekog rada moraš da pročitaš više puta. Da. Kuća sećanja i zaborava, vrlo simbolično. Da, ne mogu da zaboravim, ne mogu da A, dobro, a kad smo kod ovih knjiga, da kažemo, da razmišljao sam o ovoj temi, ima i neki pisci gde su bukvalno sve knjige, mislim da kažem, poznate, znači Dostojevski, ne znam, Hese, koji god da kažeš knjigu, svi znaju, maltene, mislim, koji, svi ljudi koji vole književnost, tako da kažem. Ali opet ima ovih pisaca gde jedna knjiga je u prvom planu i kao evo što je Marquez, znači ono, kad bi bilo ljudi kao 100 godina samoće i ne znam da li bi 90% ljudi znalo da kaže neku drugu knjigu, osim te. I u tom kontekstu, ko još, od koga bi počeli, ko je taj pisac koji, ono, jedna knjiga se izdvaja ili dve, a... Aha, pa da, mi smo razmišljali o tom konceptu i naravno, kad ne znaš da odgovoriš na pitanje šta je to podcenjeno, jer je nekako subjektivna stvar i ne znam na koji način da je posmatram prosto, razmišljali smo o konceptima podcenjenosti i jedan je svakako od onoga da može da bude knjiga je obeležila autora i ostale su nekako u senci. A sad tu, ajde, ti si krenuo od svetskog kanona. Kod Markesa ja bih preporučio svakako Jesen patrijarha. Mislim da to je ozbiljno dobra knjiga i to je deo jednog projekta hispanoameričkog romana da se pokriju romani o diktatorima, što je nevrovatan poduhvat i napisano je 3-4 romana i obično je to zapravo dobro izvedeno. I uvek sam osjećao kako naša književnost ima neku srodnu tačku sa latinoameričkim tim iskustvom, yes, generalno, što diktatorskim, što pokušaja komunizma, socijalizma i da smo mogli da napišemo nešto tako, ali da se to zapravo nikad nije desilo. Tako da, eto, kod njega, a recimo obojica bismo se složili za Nabokova. Da, e to sam trebao da, on je napisao, ja mislim, 17 čak romana. I dobro, Lolita je ubedljivo ono, najpopularniji, ali kažu da je... Mislim, ima različitih mišljenja koji je u stvari njegov najbolji roman, e sad, ono... Da, vidiš, to je... Šta i jeste najbolji roman? Lolita je odličan roman, ali znaš, problem je u tome, ne samo što neke pise svode na jedan roman, nego i na jednu temu, znaš, onda njega će stalno svoditi na tu pedofiliju i na taj skandal i onda ga neće čitati duboko i više. Čovjek je prošao jedno 4-5 faza dok je imao na svoju, znači... Pa i žive u različitim državama, zemljama, pisao na različitim jezicima. Jedno toliko bogato iskustvo, eksperimentisanje u jezicima, znači to je nešto što je, eto, mi smo i snimali o njemu, tako da smo imali to zadovoljstvo da mu se vratimo. Ja bih preporučio i roman Dar, u kome on od Rusije prelazi ka toj evropskoj kulturi i prostoru i onda razmatra različite figure pisca i na različite načine meša žanrove i poeziju i prozu i svašta, dosta meditirajući nad konceptom pisanja i ličnog sazrevanja i tih uopšte godina ratnih kroz koje prolazi junak i očajanje, recimo, takođe. Da, od Nabokova, koji je jedan genijalni roman. Ja ne mogu da se ne nasmejem kad pomisli na, svakako, na Hermana i na glavnog junaka, na celu tu priču oko pisanja. Tako da, eto, mislim da je to još jedna stvar što mi volimo da pisce iskoristimo za određenu fioku.
I to je nešto što je uopšte tema podcenjenosti povlači sa sobom temu kanona i lektire i šta nama formira mišljenje o određenom piscu ili određenim piscima, znaš. Da. Meni se čini da je vrlo nekako lako da nekoga zarobimo i tako ga imenujemo i ono oduzmemo mu toliko tog nekog značaja. Nije Balzak napisao samo Čiča Gorio, prosto da, nije samo napisao još mnogo romana, znaš, i ja sam napisao... Pa iz zbirke priče. Ja sam svakako zavoleo, dok sam čitao Ljiljanu Dolu, odlučio sam da upišem Kiženac, na primjer, recimo, znaš. Da. I onda shvatiš da je prosto mešao i fantastiku i tako, znači imao je zaista raznorazne stvari na kojima je radio, ili evo Selingera takođe mislim da treba u tom kontekstu spomenuti, jer svi će ga odmah povezati sa Lovcem u žitu. Jel da? Da. I to je kao on. On je jedan, da kažem, baš primjera za to, ali teo sam da vas pitam, ja nisam isto znao za njega, ni ne znam da li on napisao u toj formi, kao roman. On možda jeste priče. Jesi? Pričaš o Selingeru? Da, da. Jeste. Svi što je on prešao u drugu fazu, sad neko ne voli tu njegovu fazu koja je ona nekako mističnija i kad se okrenuo istoku. Sad ja ga nisam mnogo istraživao, meni nije blizak kao autor, ali znam ljude koji, na primjer, vole više njegovu tu drugu fazu i da je nekako moj odnos prema američkoj književnosti je upravo zbog forsiranja određenih imena postao neka odbojnost, iako su oni neverovatni storytelleri. Ali ti kroz njihove filmove i popularnu kulturu će ti se provlačiti veliki Gatsby, Fitzgeralda, Selinger i Hemingway. A onda ćeš shvatiti da tu postoje neka imena koja se sad naknadno otkrivaju, kao što je Carver, ne znam, Cheever ili Saunders, što je naše otkriće bilo, to je neverovatan pisac. Da. I ima dosta te američke... Dobro, Philip Roth, on je, ja mislim, najprodavaniji, mislim, američki. On je isto, ono, popularno. Eto, ja bih preporučio Fredi Zuja, deluje mi da je tu, prosto tu porodičnu priču i porodičnu hroniku koja se može naslutiti, svakako i u Lovcu ovde raširio i onako doveo još ozbiljnije u razmatranje, znaš, i uveo više nekih problema u zrelijem dobu sa kojima se suočava čovjek. On je propatio, mislim, tokom rata njega je ova žena Una O'Neill ostavila i bila sa Charlie Chaplinom koji je ne znam koliko stariji od nje, ono godine, tipa ono, ne znam, 40 godina stariji. I mislim, dobro, imala je 6-7 dece sa njim, ali mislim, ono... Da. To mora da je bilo očajanje, dok je u rovovima pisao Lovce. Sigurno, da, ima onaj film, da. Ima, da. Da, nije loš, da. Pa i na kraju krajeva i Charlie Chaplin je dobar film, mislim. Ali to te povlači, recimo, ja imam jedan fetiš, ja volim da istražujem prve knjige poznatih pisaca. I sad tebi se, recimo, dopadne, pročitaš Madame Bovary, ok, to je remek delo. A me zanima da pročitam taj Novembar, da vidiš šta je formiralo tog pisca. I zanimljivo je, na primjer, vrlo često krenu od poezije, pa završe u prozi. To je, recimo, jedna linija. Druga je da krenu od lirske proze, pa završe u prozi. Ali ima i desi se, na primjer, nešto da osetim da su prva dela najhrabrija kod nekih pisac ili pisateljica. Oduševio sam se, recimo, kad sam pročitao Najplave oči od Toni Morrison, koja je Nobelovka i uglavnom figuriraju tu nekoliko naslova. I pročitam ovo, to je Darren Books objavilo i meni se baš dopao, što je hrabar roman. I vidiš ono, verovatno, taj neki polet, dosta neko uloženog truda i istraživanja da bi se nešto napisalo i možda se u nekom trenutku napusti zarad razumljivijeg storytellinga. Da. Tako da može dosta da se pokupi, a nekad shvatiš da su to lošija dela, to mi je bilo iskustvo sa Calvinom, gdje sad ti svi znaju Calvina po njegovoj ono, eksperimentalnoj fazi, po Ulipo fazi, i onda pročitaš njegov partizanski roman. Ali je dobro zato što ti vidiš klice tog autora već na početku, vidiš da je on pokupio te mrvice, ono, brašno, kvasno, dodao i da je poslije napravio taj hleb koji svi prepoznaju i možeš da pratiš evoluciju jednog pisa, da to nije čista reprodukcija, da neko je formirao svoj stil i onda je tako štancovao 10 knjiga. Takav je bio utisak s još nekim, ne znam, autorima. Ovdje sam napisao ime Bulgakov, iako nemaš šanse da se setim ni svog čitalačkog iskustva, ono, Pseće srce. A koliko ljudi ne zna ništa od njega, zato što znaju samo Majstor i Margarita. Pa da, a i taj roman na pravilnoj liniji je bio zabranjen, jer bio je, mislim, u stvari teme Ruska revolucija. I kad je izašao, onda je bilo kao okej, sad je, kad je izašao, u redu je za to vreme. Kad je on to napisao, to je bilo ono šok. A i za Majstor i Margarita je propatio. Mislim, prvo, to je izašlo 30 godina poslije njegove smrti, taj roman, tako da, ono... Ali, i kad ste pričali o južnoameričkoj književnosti, isto to sam pričao sa Miloradom Milinkovićem, o taj odnos sa diktatorima i to sve, čak ovaj Ernesto Sabato, on je napravio komitet, to je zanimljivo dok su oni išli, do koje mere, znači nije samo ostalo na pisanju, nego je napravio komitet koji kažnjava te ljude koji su učestvovali u diktaturi, tako da...
Ovaj, sa Butler Peace... Jedan gažman bio ozbiljan, mislim, da. Ne možeš ti da odvojiš to njihovo pisanje od uopšte neke političke situacije u to doba, oni su se grupisali svi oko te ideje kubanske revolucije i onda bukvalno teče odličan animozitet prema Ljosi koji postoji dan danas zato što je on izdao ideju kubanske revolucije i onda mu se svašta spočita i ti čitaš njegovu verziju priče, priču ovaj, nekoga koja ostao veran toj ideji do kraja. Imate ovu istu književnicu brazilsku Pagut, ja sam kažem Ragut, ono, jelo, ali Pagut, zato što, ne znam tačno kako se zove ime, ali to je kao nadimak i ona je pisala prvi, ja mislim, ovaj južnoamerički proletarski roman, mislim, to je bilo 30. godine, ona se na kraju kandidovala za predsednika, to je bilo, ono, šok žena, 50. mislim, ono, da, mislim. Da, da, da. Pa, ali koliko je njih isto, ovaj, Neruda je isto bio na funkciji, dosta njih se kandidovao i Venecijela isto. Imamo to iskustvo, mogli smo da iskoristimo. Pa Borislav Pekić je isto tu aktivno... I to je najtragičnija stvar srednog društva, da je on izgubio od Šešelja na Trakovici. To mene boli, svaki put kad čujem tu informaciju, ponovo me... Naravno što me katapultira u djedinstvo da je ono kum, mislim deda, socijalista koji svaki put kad ja pomenem da volim Pekić, on mora da mi naglasi demokrata, ja ono u tom vreme si klinac uopšte, ne čitaš na taj ideološki način. Pa mislim da treba to razdvajati, ne možeš ti pisa po tome što, mislim, onda bi, ne znam, zoveo Knuta, on je nacista, pa ako neće ništa od njega da čita, mislim, to je bilo... Pa spisak je ogroman. I to jeste još jedna stvar, ono, jer tema podcenjivanja uvek povezana sa temom cenzure i odstranjivanja nečeg zbog ideološke perspektive, znaš, i mislim da je bitno spomenuti da, recimo, mi sada zanemarujemo neke ljude koji su bili u tom našem nadrealizmu i povezivani sa komunističkim pokretom i slično, znači, Matića, Ristića, Davića, znaš, oni, Davića baš dobro primjer. Kojih sada dobro, kojih sada čita uopšte više, a ja stvarno, na primjer, Matića u poeziju mnogo cenim, ili pak sa druge strane, bio naravno i obrnut primjer, Krakov je isto bio neko koji je povezan sa četničkim pokretom i koji je napisao dobre eksperimentalne stvari u smislu ekspresionizma, znaš, i bio je vrlo nešto što ćeš najsličnije kod nas pronaći da je blisko tim nekim nemačkim tekovinama koje su u to vreme bile i to ne možeš da, ja ne mogu da se ne zaledim kad čitam njegove stvari, a čovjek je bio isključen i mislim da treba se vraćati tome, upravo u tom ključu što si ti rekao, da razvojimo te dve stvari, ako možemo. Jer on je sad kao u nekom trenutku si na pravoj strani, a onda kao se promeni uređenje i sad jednom si ti skrajnut autor. Sim što neki od tih pisaca nisu imali zapravo estetsku vrednost i u redu je što su sklonjeni, ali neki pisci jesu, konkretno Oskar Davičo je neko ko je dobio, ne znam, tri Ninove nagrade, ali se postavlja pitanje da li je zaslužio konkretno za ta dela. Ali njegova poezija neverovatna. Pa baš Našina, nije. Još nije tri. Da. Znaš, kao pitanje da li zaslužio i tu jednu, ali je poezija njegova važna. I niko ne izlazi sa ne znam, iz srednje škole sa razmišljanjem da je Oskar Davičo ozbiljno dobar pesnik i da je naš nadrealizam zapravo nešto značio i da je naša književnost između dva rata, znači međuratna književnost i avangarda bila, to je trenutak kada je naša književnost stigla Evropu i svijet. Imali smo i časopise. Imali smo svoje izme, ono, imali smo svoje časopise, da. Danas ti dolaze... Zenit. Da. Mm-hmm. To je čitav pokret jedan zanitizam. Da. I to saista ljudi sad odbacuju samo iz tog političkog razloga, često. Znaš, upravo čineći ono išto, šta se često bune, što je rađeno pisima sa kojima se oni slaže sa drugog spektra. Primenjuješ samo sličnu vrstu cenzure to bih spomenuo, da. Vidiš i taj nadrealizam i to ima veze sa Južnom Amerikom isto, mislim. Mm-hmm. Mislim, počelo je od slikara, pretpostavljam. Mm-hmm. Da. Da. Mislim slikara da je naš stalac više vezan za Francusku, ali je, mislim, svakako jest. Da. Mislim, i ja sam htio da pomenem ovog Aleksandra Vuča i, mislim, naravno ćemo se setimo nečega time se ono nešto konkretno u posljednje vreme bavimo, sigurno da ima možda i reprezentativnijih primjera, ali mi se sviđa primjer Aleksandra Vuča, pošto je on baš dobar primjer podcijenjenog autora. Koliko ljudi možeš da zaustaviš na ulici i da pitaš i da zapravo znaju. On jeste deo lektire, ali kada bi pitao ljude ko je oblikovao dečiju književnost, setili bi se Čikajove Zmaja i setili bi se Duška Radovića. Tako je. A međa između ta dva autora je zapravo Aleksandar Vučo, koji je dečiju književnost uveo kroz nadrealizam i koji je pomirio, mislim, nakon gomila epigona Zmajevih, sada se pojavio neko
ko malo drugačije tretira taj diskurs dečije književnosti, ko poštuje zapravo decu na taj Radović način i ko ga uvodi u polje nesvesnog i tretira po principu da polje sna i želje i te neke neosnovnosti je polje zapravo dečijeg obitavanja i da deca imaju tu aktivnu ulogu, da su nekako hrabri, da delaju. I on je tu izgovorio, i na dosta puta svi citiraju te, ono, te mali čovek, i da decu treba poučavati ne poučavanje, time što ćeš im ostaviti prostor. Tako da, družina ovih pet petlića i San Java, Malo koče je nešto što je kao reprezentativno, a meni je mnogo bliska i njegove, recimo, njegove poeme, Ne meni kuće i Humor zaspalo, mislim da on potpuno ono, ima neverovatne slike i nešto što bih volao da se nastavilo kao tradicija u nekom našem pisanju sledećih 50 godina, ali nije. I super je onda da možemo da se vratimo takvom autoru i da to postoji negde zabeleženo. Eto, on bi bio moj pravi primjer, ono, podcenjeno. Ajde, vi ste sad pričali o dečjoj književnosti, imao sam pre, sad ne znam da ne slažem, pošto ne znam kada će se prikazivati, pa pre jedno 3-4 podcasta bio je gost, pisac horora, i pričali smo ko je u toj našoj književnosti, da, Dejan Ognjanović, i pričali smo ko bi to mogo da bude kod nas, da je bio, da kažemo, začetnik ili tako to, međutim, samo smo eto našli kao elemente 80-ih u delu Besnilo, od Borisa Pekića, i bilo je 30-ih, ili ne znam sad tačno koji godina, Milovan Glišić u njegovim nekim delima i to kao neki samo segment, samo segmenti, ali ne ono, tako da... A to su te naznake pojave vampira, naš realizam koji ima nešto folklorno mistično. Pa, pazi, da, folklor, horor i folklor, to je povezano kako i šta nastaje te predstave, da, to jeste. Prosto, ko je načini? Pa Vuk Karadžić. Vuk, ima li šta strašnije od tog kada Vuk opisuje moru ili vešticu? I oni njegovi zapisi, verovanje u stvari kojih nema, to je meni bio prvi susret sa hororom. Da. Ne znam za To... Eto, vidiš, njega nismo pomenuli. Nema se sad čitati pred spavanje, Vuk i danas opasan iz prihreka. Tako da, ako se već vraćamo malo dublje u prošlost, još jedan autor koji nekako je sveden na jednu ulogu, funkciju, jedno mesto u lektiri, jeste Jovan Sterije Popović. I on jeste neko koji je toliko toga pisao što je važno za našu književnost i za istoriju, koji je bio, a kad nekome spomeneš, danas vi ćete vidjeti samo Kirjanja, tako da, on je pisao Kirjanja, šta je on? Znaš, a to on je pisao tako jednu misonu, razvijenu misonu poeziju pre svega, to je bilo njegovo, imao je taj jedan izuzetan pesimističan duh, onda se igrao sa romanom, znači takođe njegov, da, roman bez romana, bez romana je naš Tristan Šedi, naš Don Kihot, znači njegova, ta knjižica, njegova knjižica 60 strana je nešto toliko genijalno, znači to je ti imate razgovor magaraca. Kada 3-4 Buridano magara se zgovara, varamo magarica i to je potpuno genijalština. I onda se on tu igra sa raznim aspektima kroz humor. I to bih negde pocrtao. Stvari koje su subverzivne u smislu humora ili neke igre sa nečim što je zvanično, često budu potisnute, one budu podcenjene. I onda će nam biti istaknuto nešto drugo, a zaboravit će se da je Sterije i tako neke stvari radio. To bih želeo da... ili nešto što se više igra sa formom, što je tako malo eksperimentalnije, se takođe više ignoriše, eto, tako da pročitajte roman bez romana, to je jedna potpuna genijalština, i takođe, za mene, najvažniju knjigu u istoriji svetske književnosti, osim Biblije, svakako, to je Tristan Šendi, Lorenza Sterna, znači, to je, taj roman, ne bi imali postmodernu, ne bi imali, znači, Valasa, Pinčona, ništa od toga, ne bismo imali da Stern nije imao prazne strane, ili kako ih gleda, kako misli padaju u glavu, i tako, sve to što je neko bio spreman da se igra, i ono, a ljudi će, lakše ćemo da prihvatimo neki nešto bez truda, bez želje za igrom, nego samo neka jasna poruka i o čemu se tu radi. Eto to, a onda ćemo podceniti ovako nešto eksperimentalnije, razigranije u stvari, luđe, tako kažem. Pa da, ovo što je radio konkretno Sterija sa romanom bez romana i ima vezu sa Don Kihotom, on se odnosio prema viteškoj tradiciji, a on se odnosio prema romanima Milovana Vidakovića. Mislim, on je imao neki uzor u popularnom pisu tog doba koji je štancuo te sentimentalne romane i onda je pravio nešto što je metafikcija, obraća se čitao, to je neverovatno progresivno za takav neki trenutak, ali mi to ne slavimo dovoljno.
ne slavimo kao nešto što u trenutku vrlo niske pismenosti u našoj obeti imaš nešto što je reprezentativno i što je važno. Tako da nije loše, mi smo tek na studijama shvatili koliko treba da poštujemo određene ljude. To nisam ono Dositej Obradović otišao za monaše se pa više nije, pa ovo, imaš ti još tu pisaca. A svaka epoha ima ludilo u sebi, znači nema samo ono što je tebi je dato, to je jedna stvar, jedna fioka, nešto ispeglano, nego ima sto nekih protivrečnih pravaca, u isto vreme pišu i romantičari, i realisti kod nas, i začetak simbolizma, i Vojislav Ilić, znači razna ludila se dešava istovremeno, a kanon i lektira, stare, hoće da ti u tom smislu pojednostavi. Ja mislim da ljudi treba da istražuju sami, da prave neki svoju vrstu kanona, eto, tako da je to ovaj... Pa zato i pričamo sad o ovoj temi, znači to nisu knjige koje će prvi neko uzeti, ili mislim, to je, da. Treba se istražuje da bi se došlo do njih, pošto nisu u prvom planu, tako da kažem. A recimo već kad ste spomenuli životinje, meni je pao na pamet George Orwell, ovaj, i njegov roman U borbi za vazduhom, mislim da je on u stvari upisao svoje neko detinjstvo, a kad kažeš ljudima, oni će ono pomisliti, naravno, životinska farma i ovaj 1984. Da, pa, znači što ne moramo da daleko idemo, imaš Huxleya, sve znaju Vrli novi svet. Ali njegov masterpiece je Kontrapunkt, to je nevjerojatno ambiciozno delo. Zato je prisutno, evo sada je skoro Službeni glasnik objavio, i ne mogu ja da kažem da je to podcenjeno, jer na osnovu čega ja to procenjujem. Da li je to akademska zajednica nije priznala kao kvalitetnu knjigu, ili kod nas, konkretno u srpskoj čitalačkoj javnosti, nije dovoljno zastupljeno. E, to je nešto što ja stalno sebi postavljam pitanje, jer možemo da se držimo onoga što nam je bliže, te domaće produkcije, i srpske književnosti, i pitam se zašto mi izlazimo iz osnovne i srednje škole sa razmišljanjem da uzmeš nekoga na ulici poezija, svi zamišljaju rimovanu stvar, i kada treba ti daju primere, to su Dučić i Rakić. Da. A većina ljudi koji ozbiljnije čita poeziju neće se setiti tih imena, bar će ti reći Vasko Popa, Miodrag Pavlović, reći će ti Branko Miljković, ili reći ti nešto što je meni, mislim, beskrajnuto, a to je Momčilo Nastasijević. To se da kažem prvo, da, Momčilo. A to je neverovatan pesnik. Mi nemamo bolju pesničku knjigu, zbirku od tih pet lirskih krugova koji su, koji su neverovatno komponovani, i on je uspeo da bude najavangardniji među svim avangardnim ljudima, pozivajući se na tu maternju melodiju i koristići neki naš folklor. A onda, koliko je on zapravo podcenjen, odnosno koliko je skrajnut da uz tu njegovu zbirku, pa on ima i prozu, on ima i drame. I to je neverovatno, to je jedna takva kompaktna i mračna i teška stvar koja je opet bliska nekom životnom iskustvu čoveka sa ovog podneblja, da je neverovatno da se ne priča dovoljno o tome. Pritom imamo i kritičko izdanje u akademskom svetu, to jeste cenjeno, ali ne zna dovoljno ljudi. Takvu stvar, nego i dalje pamte svi... Ali njega malo opet isključuju iz političnog ključa, sam vratim na to, kao da je bio nazadan, reakcionaran i to, tako da... To je, uvezane su te teme, da. Da, u pesnicima smo baš i to sam pričao sa Kostom, kad je bio Kosta Kosovac, ovaj pesnik, i pričali smo o tim nekim podcenjenim pesnicima, i dobro, on je stavio, njemu je najomiljeniji, recimo, Dobrica Cesarić, ali on, Dobriša Cesarić. Ali on, kako bih rekao, možda i nije podcenjen, da kažem, on je bio i u lektiri, mislim da bio u lektiri, verovatno, ne znam da li je sad u lektiri, više ne znam, da ono sam bio u školi. Ali mi smo svi, ali, bio je u lektiri u Jugoslaviji, mislim, kad je bila Jugoslavija, tako da... Ali još neke stvari su u lektiri, znaš koje je moje razmišljenje, što lektira ti ogadi neke stvari. Da. I ne vraćaš im se. I većina ljudi ima ono, izađu i vole, ne znam, Čekajući Godoa, vole Stranca, eventualno Kafku, Zločin i kazna, Majstor i Margarita. Sa Zločin i kazna je jedina romančina koju vole, ali uvek ima tu nešto što možeš da prepoznaš kao neka, ne znam, ono, zajednički imenitelj. Postoji neka intriga, mislim, i sa Hamletom. Nešto što ne možeš da definišeš, je li lud ili nije lud, je li se pokajao Raskolnikovu se nije, je li Pogled u sunce poubio ili je hteo, je li proračunati ili nije, ima neka filozofska crta. Ali evo, skoro mi baš mi Miloš pomenuo Kugu, Kamilu. Mislim, to je roman koji bi u današnjem kontekstu ponovo je aktiviran kao nešto što je poželjno za pročitati, što je nekako blisko u ovom trenutku, ali je mnogo dugo bilo u senci, zato što je Camus roman, stranac, mitos, Sizif.
I prosto Kuga je sada nešto što kada čitaš i te scene uopšte transformacije jednog društva u trenutku suočavanja sa Kugom bolešću, što je metafora naravno i suviše očigledna od doba korone, suočavanje sa ličnom odgovornošću, kolektivnom perspektivom, nade, znači taj roman je toliko čitljiv danas, te opisi stradanja su toliko realni, da meni deluje da je treba postojati jedna varijacija u samoj lektiri, mogućnosti izbora, povremene promene u skladu sa trenutku u kome se nalazimo. Jer misli da Kuga na jedan mnogo bi dramatičnije probudila duh uopšte i profesora i đaka da im se nešto predstavi. Tako da je to pitanje, ako ćemo reformisati lektiru, možda je jedan od načina kako to možemo da uradimo, dostavimo više slobode, autonomije nastavniku da odabere šta se može čitati da bi se neko upoznao lupom sa egzistencijalizmom ili tako nečim. Znaš, a da ne bude odmah, to je to i to je ta knjiga, to sužava, to stvarno sužava, to baš u kalup je, može čak i da ogadi. Pa jeste, a i oni imaju opet taj program, da, znači, deca razmišljaju praktično učenici, jer oni razmišljaju, ako se pripremam za prijemni, određen korpus dela ja moram da proći. I sad u tom korpusu dela jesu Dučić, jesu Rakić, jer ćeš dobiti analizu te pesme, da radiš versifikaciju za filološki fakultet na njihovoj poeziji. I onda zašto bi bio akcent na savremenoj poeziji, koja možda je nekako posticajnija za čitanje u ovom trenutku. I onda nekako osjećam da bi mogao da se protrči kroz neke stvari na nivou ipak manjeg teksta, ali da se pokrije ono što je značajno. Znači, u redu, ne mora se pročitati ceo Don Kihot, naročito ne u srednjoj školi, jer teško da će neko pronaći zadovoljstvo u tom tekstu na isti način, ali je mnogo važno da znaju za Don Kihota i može se pročita i neki tekst, može se polemiše, nije potrebno da se pročitaju dva toma, ono, 500 strana, ali zarad toga da se ostane nekako prisutan i u ovim nekim savremenim tendencijama. Znam da to nije zgodno, da nije praktično uvek, ali se osjeća nekako da je velika rupa od toga kad ti završiš srednju školu i onoga što se danas piše, da ljudi to baš to treba da se popuni različitim čitanjima. I opet imaš nekoga koji je u lektiri, a skrajno ti je. Znači, znači vidiš da nikad ne stignu da ih obradu, da ih pročitaju. Meni je primjer Ivan Cankar, ja njega nisam pokupio uopšte u lektiri, a to je neverovatan pisac. Mislim, ja ono kad sam čitao Grad Betajnove, prvo kao drama, s druge strane kuća Marije Pomoćnice, ma ide, znaš, ono, jeza, bre. To, i mislim da ako treba neko da uči, da se uči dobrom čitanju, naša neka međuratna književnost ili sa početka 20. veka, to ono mračna, neka moderna, je nešto neverovatno, to ono deskripcija koja zapravo učestvuje u nekoj psihologizaciji, karakterizaciji, prosto je onako posticajna da na mnogim nivoima da razmišljaš o književnosti, da uočavaš motive, light motive, i kada se nekako vaspitaš kao dobar čitalac, tako ćeš ti posle neke i novije tendencije da uočavaš. I ovo što ti rekao, ono, ekspresionizam, imaš Krakova, Dragišu Vasića, te skrajnute po političkoj liniji autora. I ovo za Cankara mi je nekako bilo žao, mislim, zato što jeste, on je angažovan na mnogo planova i u svojoj knjizi, ali vidiš da je nekako vrlo slojevit, a da uspeva da održi jaku emociju, da je modern za svoje dobe. Pa i, znaš, kad postanu te knjige vremenom aktuelne, kao što je sad bilo pre dve godine, mene zove komšije i kaže šta da pročitam, da pročitam, kaže Slepilo, Kugu ili Besnilo. Ja rekao, pa eto, znaš, da. Eto, čitaj. Besno. Da. Besno. Čitaj ih istovremeno, da, jest, da. Ako si već došao do Cankara, mislim da ostajemo malo i uskraćeni za tu širinu južnoslovenske celine, kulture i čitanja, možda koja je ranije bila, i moramo se usredsrediti da pokušamo da održimo sami to, da znamo ko je Ivan Cankar, da znamo, da pročitamo nešto od Krleže, ili da znamo u nekoj meri o čemu je pisao Marinković u Kiklopu. Eto, ja Kiklop stvarno preporučujem ljudima koji žele da se bore sa tom jednom ogromnom, teškom, ali vrednom knjigom. Tako da, eto, to je još jedna stvar, da ne podcenimo te koji su nam zaista blizu tu i s kojima delimo ipak to nasljeđe. Tako da, još jedna stvar je to. A ne samo da se opet vratimo na naš kanon koji je zatvoreni. I nekako ovo više, imamo se da anticipiramo šta će još više biti skrajnuto, jer ja očekujem da će sledeće generacije neće ni čuti za Krležu. Da. Pitanje je da li i ova generacija sada kao koja se školuje, zna za njega, to je nevjerovatno, mislim, to je pisac koga stavljaju uvek to, kao ne znam, Andrić Crnjanski i Krleža, i nema tu, sad krećeš odatle. Mi možemo to da preispitujemo, ali možemo čak i da pričamo kod njega koje su skrajne knjige, da li ono Vraži otok je nešto što se nedovoljno pominje zato što se priča o Filipu Latinoviću, o Glenn Bajevima ili o
ali je neverovatan pisac. Mislim, čak i njegove polemike, način na koji on učestvovao u oblikovanju kulture i čak i da se nekako gurne po strani uopšte ideološke ove, neke razmirice, to je bio aktivan život, to je neverovatno kako je to bila živa scena. Te njihove polemike i prepucavanje su ipak bile nešto što, ovaj, iz čega dobijaš nešto, postoje neki argumenti zapravo. Te polemike su imali u Južnoj Americi Borges i ovaj, Sabato, čini mi se, zove čak Borges anti, ili ne, Sabato anti Borges. Tako da, ovaj, da. Ja, da, kako je ubacio Sabato kod sebe, tako da u romane. Ja, da, kao lik. I satirično ga pokazao, svaki put kad je mogao da ga pokaže. On je, mislim, Sabato samo tri romana je napisao, da. A on je spaljivo knjige. Znam da bi žena htjela da mu se, da ne kažem, rokne, ali ovaj, kad je htjela da spali ovu najpoznatiju knjigu, Junacima i grobovima. Mislim, dobro, Tunel je možda nekome poznatiji, ali ovaj, mislim, čak i tu knjigu htio da spali. Mislim, to govori koliko je on bio onako dosta kritičan. Da, da. I ekscentričan. Da, ekscentričan. Da, još jedna stvar koja mislim da bi... Ne smemo isključiti nekako i sve ono što drugačije od našeg poimanja čitanja iz te neke uskraćenja hrabrosti da probamo nešto novo, kao što je kultura folklorne književnosti, na primjer, ili srednjevekovne ili antičke književnosti. Sve to je manje popularno se čita i teže se čita bez nekog truda. Eto, ja bih to na to ukazao. Podcenjujemo često ono što zahteva malo više truda od nas da uložimo napor jezički ili žanrovski. Znači, treba se vratiti nekad ponovno toj Ilijadi, pa ako ti prođeš kroz sve te spiskove vojske, doći ćeš do neke emocije ili do neke slike koje će te zadiviti, začuditi tog štita ili lupa, no. Znaš, ili Vukovim pričama se treba opet vratiti. Oni su, meni je Vuk najveći, možda čak jedan od naših najvećih pisaca. Znači, Vuk je za mene genij, ono, genij. Ja kad čitam naše bajke, to je nešto, ono, wow. Tako da, to je još jedna stvar. Treba preskočiti barijeru, tu svoju koju ti sam sebi napraviš da nešto ćeš isključiti, da nešto da budeš malo lenj ili da se malo uplašiš nečega ili nešto se opet ideološki odstrani zato što ne odgovara našim merilima savremenog trenutka iz koga mi nešto čitamo ili o čemu sudimo. Pa eto, nedavno je preminuo Šćepanović, Branislav Šćepanović i ovaj... Znam da je on u Francuskoj uvrštena mu je ova Usta puna zemlje među, ja mislim, ne znam, 50 na svetskih naslova, najboljih, tako da... Ovaj, ali eto, ja sam čitao od njega Iskupljenje, čini mi se zove knjiga, preno 2-3 godine, ovaj, a mislim, i on je neverovatan pisac, tako da... Eto, ima dosta ti... Da, ovaj, u ovom kontekstu svakako. Ali, ovaj... Da, sad mislim, ono, sam spisak dug i samo otvaraš još hiljadu nekih linkova, jer mi je pao na pamet... Skoro smo pričali o tom konceptu anticipiranog plagijata od Pjera Bajara, koji je poznat po ono kako pričati o knjigama koje nismo pročitali. I on je dopadljiv nekako, gotovo je... Ima taj popularniji nekako pristup i uključen je humor u njegovo razmišljanje o književnosti, teoriji književnosti. Ali ovaj koncept mi je bio dobar zato što nekako deli to istorijsko vreme i književno vreme, pokušava da ih razvoji i da ti pokaže da neke pisce ne treba samo da posmatraš kao, ne znam, Sofokle pripada antičkoj književnosti. Da, ali je on bio toliko progresivan da onda on njega tumači kao neke delove koje je ubacivao. To vreme možda nije ni mogao da razume, ali time što mi danas poznajemo Freuda, on tumači kao da je on prepisivao od Freuda, iako je to nemoguće u okviru ovog... Ovaj, pristupa, ne znam, istorijskog vremena, ali su zanimljivi koncepti, zato što su to zapravo trendseteri, to su ti ljudi koji su se izdvojili, izgomili, jer su radili nešto što njihovo vreme u tom trenutku ne ceni i ne razume, ali u tom trenutku mi kada to artikulišemo kao dominantnu vrednost ili kao neku vrednost epohe, mi onda sad kad se vratimo u tome, kao pa čekaj bre, ovo je već postojalo, on je pomenuo Tri stramašeni, to je ta priča, mi ne možemo da zamislimo sad nešto. Da se slično pisalo tada, da je postojala tendencija na bilo koji način, ne znam, to je i sa Baudelaireom, posle se ta estetika nekako preuzima i onda se mi vraćamo. Tako da su neki autori tako otkriveni prosto. Ne znam, ja sam čitao nešto što je u razmaku od 2-3 godine, imamo i naše, verovatno, ono lične primjer. Pročitaš Crnjansko, ti sad znaš za sumatraizam, a onda vidiš da je nekoliko godina pre toga pismo u Norveškoj pisala Isidora Sekulić i shvataš da ona ima isti taj neki odnos prema prirodi, prema, ne znam, severu, to je nekako kao da je Crnjanski to oblik koji bolje brendirao u seobalno posle i osjećaš neku bliskost. Dakle, sad tu imaš i na mnogo udaljenijem
planu gde ti možeš da tumačiš ipak da je Antigona nešto što je daleko bliže u ovom trenutku nego što bi ti se učinilo na, na prvi pogled. Tako da eto, treba se otvoriti, svakako se slažem sa vama. Sa ovaj kolegom kumom Živkovićem. Da, da. A ko je po vama uveo, da kažemo, najveću revoluciju u književnosti? Da li imate neko ime koje mislite da je promenio čitavu tog? Opet jedno. Ne mora jedno, može da imam više. Ja imam jedno. Dante Alighieri, što se mene tiče, Dante je neko ko je napravio taj najveći skok ka autonomnoj umetničkoj književnosti i ka autoru, ka figuri autora. On izlazi u svakog srednjeg veka i dosta je pravio izuzetno živo odnos sa klasičnim nasljeđem, sa srednjevekovnim teolozima i slično, ali cela ta arhitektura pakla i raja i čistilišta koje je on napravio i uopšte njegov odnos šta je sve učinio sa italijanskim jezikom, to je bio najveći korak pomera i da je neko učinio za svoju zemlju i za uopšte književnost kao celinu. Znači meni svaki put to pitanje... To se kaže takav odgovor, zato sam rekao jedan čovjek jer morao je neko da, da kaže da probija, ali dobro, može na drugi način. Šta ti misliš? Ja na to pitanje, znaš kao posle njegovog odgovora kako ja da kažem bilo što drugo, zato što sad ja uviđam, ovaj, ne bi mi odmah pao na pamet, ali definitivno posle tog jednog mračnog srednjeg veka, u stvari vole da ga zove kao mračni srednji vek, ali jedne zakucanosti do mesholastike, neverovatno je da se pojavi neko ko nije malo pomerio lestvicu, nego je zadao domaći danas nekome. Znači, to je neverovatno da ti sad uspeš da ispoštuješ i tu neku formu i da zapravo ovaj, da se radikalno udaljiš od načina na koji se pisao. Na koji se pisao. Uopšte, generalno, ono, humanizam i renesansa, taj ovaj, je period, skoro sam baš čitao, ne znam zbog čega, ali je došlo do mene, podsjeti me drugo ime. Ko? Petrarka? Ne. Bokačo. Bokačo, nema šanse se setim. Bokačo, koga isto ono, u današnjem kontekstu čitaš, ovaj, bez ikakvog problema i imaš to je dosta hrabro, mislim. Mi danas pričamo o nekome ko se bori protiv cenzure, mogu misliti kako je bilo u ono vreme, mislim, kada je taj moral i uopšte neke vrednosti su bile vrlo zakucane dosta dugo i ti sad da istupaš sa nekim svojim pokušajem da oslobodiš uopšte tu priču, da se okreneš čoveku. Da se oslobodiš malo metafizike, da se okreneš više tome. Da. A opet da zadrži to, jer je Dante i dalje čovjek srednjeg veka, ali čovjek i drugog perioda. I meni je uvek najuzbudljivije kad je neko i u jednom i drugom svetu, kao neki putnik, kao mačka Schrödingerova, koji nisi siguran da li je živ ili mrtav, da li je srednjevekovni ili novekovni čovjek. Tako jedno bogatstvo, punoće. To meni su zato zanimljive i te stare književnosti koje imaju da nam pruži nešto drugačije, znaš, jedan drugačije razmišljanje o čoveku, o svetu, prosto i to, eto. Ali eto vidiš, dosta, sad kad si pričao, ovaj, možeš misliti kako je to vreme, isto razmišljam ono pred Prvi svetski rat, ne znam, ono, Hese, ovaj, Remark, koji oni su isto ispaštali žestoko, mislim. Remark je bio i borio se u Prvom svetskom ratu, pa posle Prvog svetskog rata su ga proglasili ono, za izdajnika, spalili mu knjige, ne znam šta, i ovaj, morao je da zapali zemlje. Ali on je našao svoj put i u drugim zemljama, znači nije ga to sprečilo, nije mu to bila barijera, mislim. Ali je to nekako razumljivo, znaš s koje tačke, ti kada pogledaš i lirika Itake koju objavljuje Crnjanski, je potpuno jedna druga, znači udaljava se malo od tog rodoljubivog francuskog slušaja, sad je veliki rad, mora se viličat to, i on se opet okrenuo toj nekoj ljudskoj priči, nekoj patnji, nekoj, isto to posle radi Rasko Petrović, dosta nekih autora koji je to ovaj, pokušao, je sad nekome se obilo o glavu, kao Isidori Sekulić, koju je, ne znam, Skerlić posle ovaj, opuo ozbiljno, ali mogu da razumem da je to sad jedna promjena retorike, promjena paradigme i naravno da radiš nešto što ovaj, otežava malo tu demagogiju i kontrolu mase. Ali ovo je nekako ogromno, zato što to je neki period od 1000 i kusur godina koji se kreće u jednom pravcu i ti sada pokušavaš to malo da okreneš. Pritom, nije Dante skroz okrenuo, okej, on je i dalje okrenut, nije ovaj, se oslobodio te neke metafizičke dimenzije, ali je ozbiljna društvena kritika, bre, potrpao se sve ljude u one limbove, u one krugove. Oni ko se nije ja našao, posle možda mogu budi uvređen, kao što ja nisam dovoljan i izdajnik pa meni si stavio. Da, nisi mogu misliti kako je to izgledalo. Pa neki bi mu napred pripremio gde će završen. Ali stil i sve, mislim, znaš, ono, kao pa, god malo da iskopa arhitektura, stika, to je nevjerojatno, to je savršeno delo. To je prosto, da. To ono, naravno što je italijanski pogodni, lepe reči, lepo zvuče u italijanskom da, jeziku. Kažeš manđare, da te to zvuči stajano, ne znam, im bruljo, ono, nekako zvuči ti odvratno i ti tako je komponovano uopšte i generalno božanstvena komedija.
da, dobar ti je primjer. Ja, meni je prvo prošlo kroz glavu Šekspir i da mi je nekako drago što je Šekspir ovaj, taj dan, svetski dan knjige, on vezuje se njegov dan i rođenje i smrti, 23. april, ali nije on, nije na taj način napravio revoluciju, samo mislim da je mnogo zadužio književnost. Da. Da, da, pritom Dante napravi tu trilogiju, prosto kretanje, tri dela koje je uvezao i u vremenu i prostoru i u stilu i u tom stihu, dobro, neće išao. Slovno, to znači, slovno. To ste bilo, da. Ali su tada mogli napraviti, mislim, mogu misliti kolika je bila produkcija, ono, tri knjige te u godinu dana, onda će se pojavi neki Rabelais, ono, sa Gargantuom i Pantagruelom, što epik. To je da, vjerovata to, knjiga. To jeste. Kao Tristan Shandy koji je on pomenuo, meni bi bilo prvo napomenu pao i Rabelais, koji posle, nekako to su ti ti likovi koji postaju, kako su to, eponimi, ono, znači njihovo ime postaje nekako i karakteristika. Ti danas kad pričaš o karnevalizaciji zbog onoga kako je Bahtić i to, Rabelais, ti ne možeš da se ne setiš prosto njega. On je uveo određene te motive i okrenutost telesnosti i potpuno to ovaj, sižavanje da posle kad čitaš nekog Miodraga Bulatovića ne možeš da ovaj, se ne setiš recimo i njega. Da, i da se vratimo samo na Isidoru, još jednom, isto su autorke bile te koje su podcenjivane, prosto je njihov stil i njihovo mesto u probijanju svet književnosti i slično, tako da meni je bilo zanimljivo da se, da pročitam tu taj njen roman Đakon Bogorodičine crkve sada, ne samo Saputnike, gde ona pokazala upravo to, jednu veću osjećajnost, jednu fragmentarnost, jedan lični ugao, tako da opet se uvek moramo malo razmišljati o svojim temeljima, koji kako formirao naše razmišljaju o tome šta je dobro ili šta je loše. Malo i sebe uvek kritikovati, zato opet proslavljamo temu podcasta, jer se ne postavljamo ovde kao apsolutni autoriteti svega, nego, znaš, i neko je formirao neki profesor sa naočarima, neki deda, ovaj, muškarac i slično. Muškarac, bijeli muškarac, bijeli muškarac od 75. Da, našeg mišlja, ali eto, treba prosto čitati drugačija dela i gledati neke nove klasike koji sada možda nastaju, ne znam, neka Biljana Jovanović ili tako nešto ko će biti za 50 godina zapamćen iz nekog vremena, ovaj, kao što je sada sa Isidorom, možda će to njegovno drugo delo biti nešto da će biti prihvaćeno i slično, ali ga vredi pročitati, razmisliti za sebe. To sam mislio da vas pitam, to je bilo sledeće pitanje, da. Za koje autore mislite da će biti klasici, da još nisu, ali da će vremenom biti? Da. Ne znam, mislim da malo drugačije sada vreme. Ove, neki autori ranije su bili i popularni, ostali su klasici, neki su bili ono, skrajnute figure, imali, radili su samizdat, pa ih je vreme prepoznalo. Danas mislim da je jako teško, to jest za 20 godina, da vreme prepozna nekoga koji je pisao, ono, pisao početkom veka, zato što je tolika produkcija da ti nekako... Ono, a što mislim da je problem za naše pisce ovaj, i dobro da kažem književnice, da ne bude samo u muškom rodu, ovaj, šta je problem da se probije na svetsku scenu? Moraju da pišu na drugom jeziku. Da, dobro, da li misliš da moraju da pišu ili misliš da može i da im prevede neku tekst, znači? Mora budu prisutni u toj kulturi. Moraju da razmišljaju na taj način. Mislim da je možda loše popisali dobro po državu, da. Jer su je manje politički aktualan ovaj region, da. Kao recimo kada su se Pavić ili Kiš dobijali ta priznanja da. Vani i bili tamo. Znači, moraš prosto da imaš nešto da će im privući pažnju, komercijalno, tržišno, moramo nečim da im pukne, da si im ti taj, da bi došao u Francusku, to more knjiga koje oni tamo imaju, znaš, tako da to je, mislim da je jedno... Pa ne bi Andrić mogao, ti imaš danas Andrića, ne bi mogao da dobije. Mislim, oni su mi pali na pamet, na primer. Ali, ovaj, a što se tiče klasika, ne znam, ja mnogo, prosto jesam neko ko zaista ceni Frenzena i njegov rad, njegovu tu arhitektoniku, njegovih romana, Jonathan Frenzena. Mislim da je to nešto što je on uradio, opisavši tu američki sadašnji trenutak i njegovu problematiku, jeste nešto što će trajati. I volio bih da neko napiše našu varijantu njegove slobode, na primjer. Mm-hmm. Što bih volio da vidim. A se on ne odudara mnogo od kanona, da. Nekako se onako logički nadovezuje. Pa, nije to neka jeste, nova jezika igra. Mene više zanima eto šta je to neka nova paradigma koja će uslediti. A iskreno nije sad da istražujemo ne znam koliko svetsku, ne stižeš, pokušavaš da ispratiš ovo što se kod nas dešava, s tim što ovo kod nas mi toliko sad kaskamo, mislim da ono, svakih 5 godina ovaj, i još više, zato što se držimo naročito tih nekih postmodernističkih
iznađalih sredstava, da je ono što je bilo najsjajnije tog tipa je bilo već 70-ih, 80-ih, jedan ozbiljan pad i mislim da je problem što se kod nas ne čita dovoljno, naročito pisci ne čitaju dovoljno, ne čitaju ovaj, strane, prate strane tokove, mislim, tamo ti je ozbiljno tržište, ti moraš da se, da pokupiš neka sredstva, pa onda to ovde da oblikuješ u ovom lokalnom kontekstu malo drugačije i da ponudiš. I jasno je da neće odmah da izađe na glas, ali vremenom ćeš postati ovaj, poznati, ne znam, to je barem moje neko razmišljanje. Mislim da je opasno za pisca da, recimo, ne znam, bira temu koja bi mogla kao da bude u inostranstvu, da, naš, ono, da ne bude neka tema koja je, kao, da razmišlja na taj način, kao... Mi to radimo, hteli, ne hteli, mislim, tebi, do, to je taj trip kao je, mi Srbi, mali smo narod. Mislim, u vreme, ne znam, Jugoslavije, ti si objektivno, kako god, ono, geostrateški, politički, si bio ipak uticajniji nego sad. Sad ti kao mala književnost, ipak moraš i da budeš realan. Ti koliko god dobar roman da napišeš, to ne može tamo da odjekne. Sad, ovi pisci koji odjeknu, kada si mnogo veći narod, mora bude disident. Znaš, ti iz Turske mora budeš disident, iz Indije mora bude disident, da odeš u Evropu, da bi te onda Evropa, razumiješ, raširila po celom svetu. Ti kada kucaš na internetu, to je sve ono anglofono. Nikad ti neće ponuditi dovoljno ruskih autora, azijskih autora, nego će ti uvek nuditi ovaj američku i englesku književnost kao nešto reprezentativno. Pogledaj one liste od 100 najboljih romana. Da. Mislim, naravno da je to ovaj, ono, kolonijalna priča, mislim. Da. I onda ne možeš da očekuješ da ćemo mi da na taj način doprinesemo. To ono, mora i ovi, i, ne znam, i Paul Celan, i kogod, mislim. Moraš pišeš na nemačkom, da pišeš na francuskom i na engleskom, nemaš drugi. A šta misliš da je od ovih naših, da kažemo, klasika najprimenjiviji za inostranstvo? Koga bi najbolje shvatili, aj tako da kažem? Pa, mislim da je Pavić tu neko ko je zaista, on, zato što on ima tu onako snoliku, opšteniju ljudsku priču sa nekim onako nekad decentralizovanom, gde se stvarno dešava, u kom kontekstu, da. Može da se razume iz različitih uglova, prijemčiv, zaista je prijemčiv, nije neko ko, ne znam, ti ipak Andriće da bi mogao da razumeš, moraš da okreneš da vidiš šta znače, ovaj, znaš, ta kapira most, kako i šta, a ovde možeš onako se prepustiti što je nekoj sanjari. Mislim da je Pavić u tom smislu uspo da pronađe dobru ovaj, nišu. Iako su ga, i njega, posle kod nas, on je više patio posle politički, posle smrti, opet, nego u inostranstvu. I tako ti stalno vidiš te neke igre, ali samo da se vratim na... Dobro, i Pekić. Da, i Pekić, isto. I Pekić, da. E, pa je meni bio primer Pekić. Pekić, ovaj, mislim da treba, pre svega, pisati iz sebe, iz svog osjećaja, a ne iz... A da, ne, da se tema ne traži, da kaže jedan od onih belih muškaraca, profesor Bogdan Popović, kaže ovaj, da će lepota doći kao mačka. Prosto treba čekati temu za sebe da bi bilo, da ne bi bilo lažno, da se ne lažemo, da ne pišemo pamflete, da ne pišemo paragrafe i slično. Eto, to je nešto što ja mislim da je bitno da pisci osete, pa će onda krenuti i onda će napisati nešto kao Tabašević ili Lana Bastašić ili tako neko ko je sad aktualno. Ali smo došli do te tačke da se prosto zahteva tebe da pokriješ određene teme i ti narativi se stalno okreću kao što u nekom trenutku kao ide organska hrana, pa onda ide ekološka priča i ti možeš da naslutiš neke narativi, te tačno možda vidiš da ono svaki NGO kao šta ti traži za finansiranje, jasno ti da će te teme morati da dođu kod nas, da mi samo kasnimo. I onda vidiš da, ovaj, da je to trenutna neka tendencija, da te uvek izdači pitaju koja je tema. Da sad se ne polazi od toga da je važno na koji način si ti oblikovao taj tekst i da se ovaj, u tvojoj formi krije zapravo nešto što je genijalno, a ne u toj priči možda koja je već ispričana. Pa je onda tendencija da to bude angažovano i ovo trenutno je baš dominantna ova struja. Mi se dalje držemo snažno tih 90-te i uopšte to ono, ratne traume. I držimo se sad sve više nekog pokušaja da se piše angažovano u ključu nekog ženskog pisma, feminizma, što je vrlo često bude tanko i zapravo proizvodi kontrareakcije. Pa bilo bi dobro da se napiše recimo knjiga, ja sad ja ne znam, možda lupa, možda ima takva knjiga, ali ja nisam je pročitao da, eto kad je već to neko maltretiranje, da bude obostrano maltretiranje, znači i žena muškarca i muškarac ženu, a ne da bude samo s jedne strane, jednostmerno, mislim, da... Prosto ne znam, sad razmišljam da li postoji... Ne, to je ogromna tema da, i naravno ono što god da kažeš, neko će te uhvatiti za tu jednu reč, zato što je vrlo važno da ti pripadaš jednom taboru i drugom taboru, tamo posla da se nešto problematizuje, ali se više radi tome da ti tome pristupiš, ako je u pitanju aktivizam, ako je u pitanju angažovanost, koji je tvoj cilj.
Jer se malo je dosadna ova naša domaća srpska priča da smo svi žrtve. Ok, odrasli smo u Srbiji, ne pamtim da je nešto bilo naročito dobro, ali se više radi o tome da ako ti progovaraš iz ugla žrtve i cilj je samo da se predstavi nešto da, da je žrtva, aha, u redu. I šta ima tu emancipatorsko? Da. Tebi je potrebno ili da ukažeš na sistemske probleme, na vaspitni model koji utiče na to, na institucionalnu kritiku, da ti, ti je potrebno ekonomski aspekt, da ti razumeš da nasilnici su uvek postojali, ali da vidimo šta je to što proizvodi nasilnike, da li je to zapravo sistemska priča, da li to može se spreči, pa onda pokriješ bystanderove, ljude koji su sa strane gledaju i puštaju da se te stvari odvijaju. To je ono što može nešto zapravo da donese, a priča, meni je loša, moja priča je tužna, vrlo lako sklizne u patetiku. Yes. Svako ima neku priču koju, gde smatra sebe da je nepravedno, ne znam, postupano prema njemu. Pa sad sam isto baš razmišljao, pošto mi je tematika u ovom četvrtom romanu kockanje, i baš sam gledao da li je kod nas ta tema obrađena, u velikoj meri nije, mislim, kako bih rekao, znači ima možda segment kod Momo Kapora i ja ne znam da još ima, znači baš sam gledao da ima tu savremeni neki pisci koji su, eto, pokušali. Znam ti ima kod Lalića, u Leliško govori, kada se gleda njena kocka sa đavolom, to je recimo zanimljivo. Da. Da. Nemoj da se kockaš sa đavolom. Da, ne znam li to ima u tvojoj knjizi, da, to je pitanje. Ne, ali ja sam, recimo, u prvoj knjizi sam imao novelu Đavolja igra se zvala, pošto zbir svih broja 666 i to mi bila kao rulet. Da, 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 da. A pošto je rulet, baš specifičan rulet je, mislim, tema. I sad sam gledao, da, pošto sam eto u toj prvoj knjizi pisao, to su dva srednjoškolca, ušla u taj svet, onako, naivno i ne znam šta, ovde sam stavio ženu da je glavni lik. Baš da bude onako nekako, da ne bude slično, eto tako da kažem. A iz nekog drugog ugla, pošto tad je to bilo dosta onako i naivno i, znaš, tako da... Ali dobro, ne znam, mislim da bi ta, eto, ta tematika bi trebala kod nas mnogo više da se obrađuje, čak i filmovi da se snimaju o tome, tako da... Svakako, svakako, da ne bude podcenjeno, da zaokružimo smisla teme, da se vratimo. Da, tako da ne bude podcenjeno. Imaš li neki, sad ne znam kom, na koji način bi pisao, sad zavisi od forme i od nekog žanra, jer imamo tu i podcenjene žanrove. Neki, ti si pomenuo horor, meni sad pada na pamet, kako se vrlo retko u nekim ozbiljnim krugovima pričao o distopiji. Sad, nije kod nas to zaživelo, ne znam koliko, ali sveća se sad kad je bila, neću nazvati afera, nego ova situacija sa predlogom drugačije lektire i neke revizije tog plana, da su se svi uhvatili Desanke Maksimoviće. To je bilo neverovatno. A ovako, sa druge strane, sve levičarske tendencije koje imamo u književnosti su izbačene i sve što smo imali od satire, izbačeno. I sad da misliš kako je to vrlo pogodno da se izbaci, ali svi će da zažmure za takvu stvar, tu je bilo nevjerovatno vrednih stvari. I onda mi je žao što se nadovezuje na onu priču da sve što ima neke igrivosti i što nije ta jasna poruka na prvu loptu, vrlo lako se skloni. Tako da već mogu da zamislim kako neka dela se neće ni čitati, ni informatiti, zato što imaju tu jednu vrstu subverzije koja nije pogodna za... A ti oblikuješ kroz čitanje zapravo te mozgove. Da, Ivan i ja se nećemo, došli smo do tog momenta posle sat vremena oko jedne teme u kojoj se nećemo tako lako složiti, a ja mislim da je fanfikcija i fanfiction nešto što nastaje, ta dela u kojoj ljudi razrađuju ono što su pročitali u nekoj knjizi, recimo Harry Potterom i nekim drugim stvarima, po internet forumima, po Redditu i slično, pišu svoje neke priče, svoje neke iskustva, tumačeći, nastavljajući, oživljavajući svoje omiljene knjige. Mislim da je to nešto što se onako podcenjuje i sa gnušanjem često odbacuje, a ljudi to pišu masovno, izražavaju svoje misli, osjećanja, razmišljanja. Naravno, tu kvalitet varira. Kad imaš milion novih stripova o Garfieldu, recimo, neće svaki biti onaj carski kad izbaciš Garfielda iz stripa, razumeš? Pa pa John razgovara sam sa sobom, recimo, to vam je sjajno. Da vidiš kako strip postoje egzistencijalno, recimo, to je kao ta nova fikcija. Mislim svakako da je ta sloboda izražavanja i nije čudo što su i tu, da, i takođe često je seksualnost tako je podcenjivana, koja je izbacivana, koja je zanemarivana. Kad god nešto ima kao, ne znam, satirikon, još od antike, kao Petronije ili Zlatni magarac sa Pule ili nešto tako, onda imamo taj moment da je
to ono što ćemo skrajnuti ili što ćemo izbaciti, ili ako su teme, ako seksualnost o kojoj se govori nije ova, ova normativna sa kojom se susrećemo, to ćemo skloniti malo u stranu. Tako da eto, ja volim tu fanfikciju i ovaj, zaista preporučujem ljudima da to čitaju, iako možda nije visoka književnost, ali treba problematizovati odnos visoke i niske književnosti. A više to što si rekao za seksualnost, znam da sam imao problem, gotovo sam pao baš na tom pitanju. Ovaj, kad sam pričao o Baudelaireu i nekako me zateklo pitanje koje pesme su izbačene i s kojim razlogom, samo što nisam znao odgovor u tom trenutku, bilo mi je našo ono litanije, satane, ono, razmišljaš kao što bi mogao da bude problem sa onom, onda shvatiš da su uvek iste stvari, uvek ode ta lascivnost kad ode predaleko, to je razlog da se nešto izbaci. I ti si pomenuo Satirikon, evo Cankara koga sam pomenuo, njegova prva neka zbirka početkom, neko je Erotikon ili tako nešto se zove, i niko neki župnik uzeo, otkupio celo izdanje i spalio. Zato što to je prosto bilo neverovatno, onda imaš, hteo sam pomenuti u okviru ovih ne skrajnuti ideala, nego pisci koji su prepoznati kao klasici, ali retko čitaš sva njihova dela. Pa sad i Crnjanski, ne znam još, Omer Paša Latas od Andrića se ne pominje često, ili priča o muškom Crnjanskom. I tu isto ima cenzurisana priča, da on kada priča o kraljici Elizabeti englesku, ima jedan deo gde onako malo oni smatraju za stranje i taj deo izbacio, onda i on, njemu to nekako bilo tako sugestivno, pa i on izbacio iz sledećeg izdanja, ali uvek je tu kočnica neka. Da. Znaš, ovaj. A trebalo bi da bude potpuna sloboda. Pa mi mislimo da smo se seksualno oslobodili, ti kako pogledaš ove generacije 60-ih, 70-ih, to je bilo ono kao seksualno oslobođenje, oko nas i dalje neka zatucana priča koju ne možeš ti u književnosti zapravo da se matiš. Možeš da imaš da pročitaš, da promisliš sam, da ti bude dozvoljeno da budeš otvoren prema različitim vidovima i književnosti i njenih tematika. I kad kažemo da je nešto podcenjeno, upravo da će nam se estetski kriterijum često, će se često iskoristiti da bismo nešto izbacili ili sklonili sa strane. Tako da, nije slučajno Albatros taj koji uknjižerava, a nije li Danija Satar. Da. Razum? Tako ili Lektiri. Ili, da, pa da, jeste. Ali, ovaj, dobro, za Baudelaira sam, čitao sam dosta o njegovom životu i to, mislim, stvarno je i on mnogo propatio, ali najbolje mi je bilo ono što sam prepoznao u toj njegovoj rečenici kada je rekao da je ovaj, kako je rekao, rekao i da je primitivizam postao, znači ono, strast, bukvalno, i da ovaj, ljudi to priznaju, znači više ono nije ni važno, ono, mislim, tako da, ovaj, on je to osuđivo i, ali dobro, i on je bio naravno ovaj, dosta ovako, da kažem, slobodnog duha i, ovaj, i to vidi, i neki njegovi činovi bi mogli da se, ovaj, kao neki primitivizam posmatrivo, da. Tako i to je interesantno, ta kontradiktornost, mislim. Pa jeste, pa da, on je uo kao taj neki veliki buntovnik, a bio Marina Mazda, sve da, i taj odnos sa mamom, i sve to, znači stvarno protivrečan je uvek bio i patio, i ljudi će opet, kao buntovnik, tamne, kao odricanje od društva i sve to, a neće pogledati tu njegovu nesreću i te pesme, i te ljubavne pesme koje su uvek u nekoj patnji, nekom mazohizmu, u nekoj nemogućnosti da se ta ljubav neki zdrav način ostvari, ali ćemo samo stajati za strane, neće, a to je šok, aj to da cenzurišem, ajde, nema toga u društvu. Pa ima, ima, mislim. Tako da... Kapiraš, nema seksa u Harry Potteru. Su tineđeri. Nije realno. Ništa onda, ili neko pisao o tome, kao naknadno, jeste vrlo. Ima fan fiction, pogled, ima hiljade i hiljade. Hiljade. Vi ga pratiš. Ima hiljade strana, eto. Recite mi što se tiče ove glavne teme, da li imate da dodate još neka dela, vjerovatno da, ali... Da, ima to... Ne, ja bih vam spomenuo možda Tomino Evanđelje Apokrifa, pročitati i to, eto. Iznenadit će vas kad se vratite Bibliju i posle, recimo to. Tebi jasno da ovo niko neće uraditi, sada i pogledati. Javite mi se, dobit ćete od mene... Ja te neko platio. Jedan veliki marshmallow, ko pročita Tomino Evanđelje, nek mi se javi, dobit će, eto. Hvala vam ljudi mnogo na ovom razgovoru, uživao sam. I naučio sam mnoge stvari, tako da... Hvala tebi. I pratite Bukvaliste, tako se zove YouTube kanal, a da li imate još nešto pored toga da... Imamo Instagram, Facebook, svude samo Bukvaliste, ili tako? Da, svude smo pod istim imenom, eto, niko nam nije ukorao, da li imaš? Dobre, gledamo se dalje.